Dobro večer, dragi gledaoci. Ili kako kažem, ili dragi moji, ili dobro večer svima koji su i večeras i ovih dana i prethodnih meseci i godina bili uz Hype televiziju i koji će tek biti, a sve vas je više jer smo najbrže rastuća televizija u regionu i posebno sa svim onim iznenađenjima koje spremamo u ovoj godini, ali dobro, pričat ćemo o svemu tome, o tome i tekako bruje mediji i bruje naslovi. I kada baš pričamo o tome, o portalima, o print medijima, moram da vam kažem da nikada nisam preko puta sebe imala nekoga ko taj posao onako drži u malom prstu i ko je krenuo onako sigurnim, laganim koracima, kažu laganim ili sigurnim ili strpljivim, u taj svet novinarstva. Kaže da sam joj jednom rekla da je taj svet ili poručila, o tome ćemo pričati, vrlo surov i jako mi je drago što večeras upravo u moj Little Soul Cafe dolazi jedna od najdivnijih i ja moram da kažem najlepših, a kažu moje kolege dok sam dolazila ovde, koliko je lepa. Olivera Olja Konater, dobroveče, dobrodošla. Bolje te našla, zaista nisi imala bolju najavu nikada. Za ovih 7 godina hvala na pozivu, zaista mi je čast što sam ovdje. Došlo je vrijeme, evo posle 8 godina da obrnemo uloge. Da, ali ti si neko ko nije bio uvek sa te svoje profesionalne strane, nego su se upravo tvoje kolege bavile i tvojim životom, odnosno naše kolege, bavile i tvojim životom i mnogo je paralela tu kada je reč o tvoje i moje životne priče, samo ti je mnogo mlađe od mene i prolazit ćemo kroz to. Ja volim kada neko dođe u ovaj moj kafić da prosto pričamo o nekim našim dodirnim tačkama kroz godine koje su iza nas. Sva sreća su iza nas, ali bile su naravno i divni stvari. Kako je biti sada, prvo da ti čestitam jer si dobila tu vrlo odgovornu funkciju urednika i vrlo funkciju koju zaslužuješ i čestitam ti na tome. Je li to funkcija, je li to titula? Hvala. I koliko to znači biti urednik najčitanijeg? Jedno najčitanijih portala kod nas. Hvala, hvala od srca, Duco. Pa iskreno slagala bih te kad bih rekla da sam se nekako rado toga prihvatila, jer mi je bila potpuna nepoznanica i svih ovih godina sam se držala onoga u čemu sam dobra, a to jesu priče, terenski rad. Volela sam da budem terenac i volim svoju profesiju i onda jeste izazov kada treba da rukovodiš ljudima onako kako su nekada drugi rukovodili i mojim poslom i mojim pričama. Sada to jeste onako malo nezahvalno jer ja vidim da nemam i dalje taj pristup poziciji, odnosno nije mi prirodno da ja sad budem nekome nadređena, da budem šef i tu se malo još tražim, ali dobro, to je bilo pre 10 dana, tako da eto, imam vremena da se naviknem, ali za sada više mi se sviđa kad sam novinar, iskreno ti kažem, znam šta mi je posao i toga se držim, ovako mi je malo teško. E, moram ti kažem da se to meni isto dogodilo kada sam došla na Hype televiziju, posle godina neke druge priče, došla sam i onda su mlađe kolege rekli, evo sad ćemo mi mnogo da učimo od tebe. Ja sam se u tom momentu osjetila kao da ništa ne znam. I da li je to taj moment kad u stvari preispitaš sebe. Preispitaš sebe i shvatiš odgovornost koja ti je data i shvataš da si zapravo jesi postala neko od koga drugi mogu da uče i to je najlepša stvar u svakoj profesiji. I to je moment koji te samo na nekoliko dana uplaši, to moram da ti kažem, prolazi vrlo, vrlo brzo. Onda se posle dopadne ljudima, pretpostavljam, to mi svi kažu. Kao navići ćeš i bit će ti slatko, ali eto, još uvijek nije došao taj moment. Mada stvarno jeste lepo i da, čovjek treba se preispita. Mislim da mlađim kolegama fali tog preispitivanja i svedoci smo da znatno mlađi ljudi onako uzvezde se u tom poslu, počne se druže sa poznatima i misle da je to novinarstvo. I ono što se mi ne dopada je da novinarstvo kreće u možda nekom drugom pravcu, a ne možemo i mi da budemo sad strogi pa da očekujemo od tih novih naraštaja da onako idu tim teškim putem koji smo, išla si i ti, također i ja, nisi smeo da progovoriš 15 sati na terenu, da čekaš i da istražiš, ne smeš da se vratiš u redakciju bez priče. A sad prvo pitaju kolika će mi biti plata. Da, prvo pitaju kolika će mi biti, ne, oni postave svoj uslov za platu, a nekada, sećam se kada se zaposlila, bile pa kao šta vi smatrate,
pa ću zaslužiti možda sada, ma to ne postoji, dođe i odmah je ta plata koja je... U moje vreme nismo ni pitali ništa, znaš, ja sam prve dve godine radila potpuno... Da, nisi pitao. Učiš i pečeš. A to ima svoju čar, zaista ima. I onda je meni žao što se to gubi polako. Ali ti si neko ko je, sad moramo da i otkrijemo, kada je načinio i prve, kada si načinila i prve te novinarske korake i bila na terenu, bila si suočena sa raznim nekim temama i situacijama kojima si prosto morala da prisustuješ ili da odeš gde te pošalju. Ali ja moram sad oko javno da ti se zahvalim, zato što znam pouzdano da si bila jedini, čini mi se, kolega koji je, kada sam ja imala jednu tu takvu bombastičnu situaciju u svom životu. Vrlo bombastično. Odbila, da. Onako odjeknula je informacija poput bombe. Ti si, šta se šalimo, ali ti si bila neko ko je rekao, iako se tada mi se nismo ni poznavale, ali smo imale zajedničke prijatelje, i rekla si, ja ne želim da odem i da izveštavam o nekome koje moje koleginice, prosto da napišem bilo šta loše i da učestvujem u tome. Na tome ti hvala beskrajno. Stvarno je tako. Nema na čemu, zaista je lepo što je to. Jedna se od rijetkih koja to zna, pamti. Ne cere to svi sa estrade. Ali mislim da je to situacija gde možda je moj problem ili sreća, što sada imam i dete, dok ga nisam imala, i kao gledam, pa kao ipak donekle si, ne donekle, ti si nečija majka, nečija si ćerka. I mislim da me je to izgradilo, da znaju sve javne ličnosti, da ću ih uvek, ako treba nešto napišem, moram da napišem, da ću ublažiti u svakoj mogućoj varijanti. I to ume da sputa u karijeri. Hajde onda tamo da se prisjetimo tog saveta, ja to nisam, eto, znala, pričala si mi jednom, ali malo sam taj detalj zaboravila, da u stvari je prijatelj želeo da te poveže tada sa mnom i da sam... Šta sam ja rekla tada? Molim te, podsjetim. Da, ja sam bila jako... Govorimo o periodu od pre... Pa, recimo, 15 godina. Da. Da, sigurno. Možda 14-15 godina, i taj tvoj prijatelj i ostali njemu bliski ljudi jesu uvijek bili zaštitnici, odnosno ta prava reč muškarac, oni su meni simbol pravog muškarca i uvek su gledali da ako mogu ti pomognu, znali su da hoću da se bavim novinarstvom, i tada je njemu pala na pamet ideja da on mene kao poveže sa tobom kako bi ti moji neki koraci bili lakši, i znam da te je kontaktirao i da si ti pitala si pa kao je li dobro dete, i on je rekao jeste, stvarno je dobro dete iz te časne kuće, i da si ti rekla ovo je jako pogan posao, kao reci, ako je tako dobro, surovi, jako je surovi pogan posao, i kao ako može nek zavoli nešto drugo dok ne ojača. I onda mi je tako i rekao, posle nekoliko godina sam ja zapravo krenula tim putem koji se tada, ali eto, mogli smo se sretnemo znatno ranije. Da, to je baš lepo, ja sam to i zaboravila, ali neke stvari, kao što ja pamtim od nekih starih koleginica i velikih imena, drago mi je što i neko ko je danas vrlo uspešan u svom poslu pamti neki moj savjet, iako je to bilo upozorenje. Koliko je sada svet, kažu da je najteže biti žena u javnom poslu, i čak muškarci se nekada plaše žena koje, kako te kažem, drže mikrofon kao pevačica, novinarki, voditeljki, zato što prosto ne mogu da izdrže taj moment da one prime dobijaju komplimente, da one upoznaju mnoge ljude u toku svog jednog radnog dana, da ti treba da odeš na teren i gdje ćeš raditi možda sa nekim najpopularnijim glumcem, najlepšim, najzgodnijim, i onda jedan muški želudac, osjetljiv, treba to da izdrži. Da li smatraš da je, pa eto, i kao nekog, ja ne znam ko mi nije rekao, dok sam došla od kancelarije do studija, koliko je lepa. Pozdravljamo ove zaista pristojne ljude. I žene i muškarci, da znaš. Ovo je meni zaista predivno da vidim
kako funkcionišete kao tim i koliko su tu. Kao, hoćete kafu? Yes. Ja kažem, pa već imam, pa evo drugu ćemo napraviti da su pa toliko preuset. Pa te doprete do studija. Doprete, da, meni je ovo zaista predivno i ovim putem ih stvarno sve pozdravljam. Toliko je njih iza wow. ovog tvog prelepog studija i onda wow. Meni uvek ostane, uvek zahvalim mojim kolegama, kamermanima, šminkerima, yes. fotografima, oni su iza i čine tu mašineriju koja je nevjerovatna i stvarno ih treba često spominjati. Yes. Jer oni, ne bismo yes. bili tu da volimo vas. Mi smo onako one, sad kao torta se da, pravi da. I pa kao jest. Ti napraviš tortu, ali džaba ta neka trešnja pa ili ukras, ne, samo ukras, pa nego na kraju, ako ti kada zagrabiš ta torta se onako raspadne pa ili je trula pa, ili je... Pa jeste. Mislim, oni su tu pokvare. Da evo podese koliko su podešavali yes. ova svetla. Sede, evo, pozdravim ih je iza. Isto kao mi prate ovaj razgovor, prate se boje kako treba i oni su, ja to često kažem kolegama, novinarima, fotograf, odnosno snimatelj, bez vas ima priču, a vi bez njega nemate i poštujte ga, on nije vaš radnik. Mm-hmm. On je značajniji u medijima od vas. Yes. Mislim, lepih lica ima znatno više nego sposobnih ljudi koji su dobri i za kamere i zato nekako mene fotografi najviše vole i kamermani jer ih ja uvijek forciram kao prve u toj mašineriji. Bez njih stvarno ne postojimo ni mi koji kao jesmo javne ličnosti ili smo novinari. I da demistifikujemo samo priču, možete biti lepi koliko god, ali ako vam nije dobro svetlo i dobar kadar, džabe, a za to možete yes. da vidite i yes. neke moje fotografije od pre 15 godina, pa onda bude ono pre i posle ili yes. vidi na što liči. Dobro, da. To je pa, jeste, ali to je stvarno tako. To jeste, kad se oni trude oko nas, onda smo im jako bijeni. Tako je. I tamo s tim vezi srcem tu priču o toj lepoti. Koliko je lepota ženska prokletstvo zapravo u ovo? Ja vrlo često to pominjem u emisijama jer mi se čini da je to stvarno tako. Da jeste prokletstvo. Ne vjerujem lepim ženama što je lepo, to je prokleto. Znaš kako ide pesma? Pa upravo to. Mislim da ti možda i najbolje znaš što si ti srećnije i zadovoljnije nevezano za tvoj fizički izgled i što je više tih najlepših stvari kod tebe, to ti više imaš vjerojatno problema. Verujem da si se suočila s tim. Jednostavno, ne samo da si proklet, nego eto, ja ako pogledam unazad, sad kad bi mi neko rekao šta ti je dobro donelo, iskreno ne smatram da sam najlepša, smatram da sam dopadljiva, odnosno smatram da će me registrovati ako uđem negde. Ali svaki uspeh, kao što znaš, svaki naš uspeh, sve nešto što možda nije došlo tako lako, nikada nam neće prepisati. Prepisat će da smo to lako dobile tako. Na ovaj ili onaj način, da nam je mnogo lakše u poslu. Ti je, evo sad u emisiji, ako si srećan, prelepa, zaračiš harizmu, da nema veze to sa fizičkim izgledom, opet će ti naći 5000 negativnih stvari. I sad će dole komentari, ko je ovim dvema rekao da su lepe? upravo to, jednostavno neka potreba, nisu to samo, da kažem, moderno hejteri na društvenim mrežama, mi to imamo na poslu. Ja imam na poslu problem da me priznaju možda neke žene koje nisu postigle takav uspeh. Ja neću da se izvinjavam zbog svog uspeha, niko me nije doveo, nikada nisam imala leđa, da je mog otac bi mi zabranio da se bavim ovim poslom, zvala se redakcija i onda mi dođe neko tamo možda što je neispunjen, nevezano za fizički izgled. Njemu, znači ja stvarno kada vidim te žene koje komentarišu, ja kažem to je bukvalno zloba koja se ispunje na licu. I ja neću da se izvinjavam, znači možeš da kriviš genetiku, možeš da kriviš svoju zlobu, ali ja neću da se izvinjavam dok neko pokušava ti obriše sav uspeh, zato što si možda dopadljiviji. Nevezano za to da si lepši. Ili zato što si uspeo. Ili, da, zato što si uspeo. I eto, ako je drugima lakše da kažu, ne znam, evo ti si ovo dobila lako i ovaj studio i ove gosti i svoje teme i priče, da. Neka bude tako. Ali to opet ne menja činjenicu da tebe komentarišu oni, ne ti njih. Eto, to je možda neki uspeh. Tebi su govorili, iako vide fotografiju tvog brata koji je prelep mama, koji je stomatolog uspešan, je li tako? Hvala, da. I tvoje roditelje koji su divni ljudi. I ti si kao nekako još si se pravdala isto kao i ja. Sad možda nije pravdanje, možda, sad ću da vam pokažem, ali nego kažem, a nemaš ti što kao da se pravdaš. Kada ti kažu, na vidi ovo, operisala je nos ili pogledaj usta ili vidi i stavile filter. A Olja stvarno izgleda kao da je
rođena sa Face Appom. Hvala, Duco. S obzirom da nisam spavala danima, nadam se da se neće vidjeti. Ne vidi se uopšte, ali, verujem. Realna stvar jeste, mislim da kod nas dođe ne do pravdanja, nego jednostavno dugo je meni bilo potrebno, verujem i tebi, bar ono što sam pratila kroz svoju karijeru, s ove druge strane. Osjećaš potrebu kada uđeš u ovaj posao ili na bilo koji način na javnu scenu kročiš, te sekunde dolaze negativne stvari. Sada tvoja porodica je isto tradicionalno jako i nalaziš tu neku snagu da se boriš sa takvim ljudima, jer ne krećeš od toga da oni mogu da budu tako, ali zaista zli. Ja ne volim da kažem za nekog da je zao, ali istinski zli, da ne razmišljaju nijednog trenutka, recimo, da li će tvoja majka da uđe i pročita komentare, da li će tvoja deca čitaju te komentare. Ne postoji to u ljudima u današnje vrijeme. I onda te pogodi, bilo mi je teško, samo zbog roditelja, brata i sestre, moja rođena sestra ima duplo manji nos od mene. Da, to je to, nije moguće, ali samo dve rupice ima, ne vidi se njen nos. I prirodno je prelepa i jako mi je bilo žao što se taj neki, da kažemo opet moderno, hejt, odnosno ti loši komentari što su se prelivali na njih, ni krive ni dužne. I da, mi kao jesmo dužni da shvatimo, da nekako gledamo pasulj, da će nama da se dogode zli ljudi. Ja nisam kretala sa tim nikada i bilo mi je teško da moji budu žrtve loših komentara, da moja sestra već u osnovnoj školi i srednjoj prolazi kroz to, tvoja sestra je izoperisana. Šta ste govorili? Pa, moj prezime je jako specifično i ona je 4 godine mlađa i dešavalo se da, naravno, da je govore da sam ja silikonka. Ja sam imala prirodne grudi do skoro, dok sam, mi te ona sve nije uzela, ali imala sam prirodne grudi, imala sam taj mali nos i onda su joj govorili da joj je sestra izoperisana. Ona je bila dete, nije ona mogla to da shvati i nije to. Pa recimo, ja kada sam upisala srednju školu, ona je tada bila 6. ili 7. razred. Da, kada je najveće I dugo je ona, ja sam razmišljala, skoro sam razgovarala sa njom, ona me tek nedavno počela da zove na svoje rođendane i to ostane, moja sestra je moj čovjek iz senke i moja stvarno mirna Luka, volim je beskreno, ne mogu da objasnim tu ljubav, naravno brat mi je blizanac, vezani smo. I hvala ti za porodicom i vrlo. Jeste, ali kao staneš i razmisliš kao zbog čega je to. I shvatila sam da ona možda jako mlada, ušla u taj svijet zlih ljudi koji tada nije ni bilo aktualno kao Instagram, jeste Facebook, ali da će ti upute, da će te prozovu i kao suoči se sa tim i shvati mi. Kada me pozvala pre 2 ili 3 godine prvi put na svoj rođendan gde slavi sa društvom, ja kao, konačno smo prevazišle svoje probleme, jesi li mi oprostila, nije voljela tu negativno, ja sama po sebi izazivam tako tu neku pažnju, volim da pričam. I onda niko, Ako već predivna i harizmatična i komunikativna. Hvala, Duca. Koliko te bola sad ta nepravda da ne možeš doći kod sestre na rođendan zbog ljudi koji truju? Jer sam ja se sklanjala. Da, sklanjala sam se. Da bi ona imala, ako je već morala da dobije tu vrstu negativne pažnje, krivila sam sebe u smislu da li sam mogla da uradim nešto da je zaštitim, da li sam možda mogla da imam zatvoren profil, da imam manje slika, da ja nisam dala da sad to utiče na mene pa ću ja se promenim i doći ću sad zakopčana do grla. Ja sam voljela i tada svoje obline, trenirala sam odbojku 7 godina, voljela sam svoje telo i onda kao da li sam možda ja kriva i sklanjala sam se. Moja sestra je, što svi kažu, znatno i lepša od mene, izgodnija i to je prava, mirna, divna, zrela devojka koja nije birala ovo. Ona ne voli moj posao. Moj brat, koji je doktor stomatologije, ne voli moj posao. Oni su navikavali na to, njima je to sve previše. I pitala se, da li sam kriva što ih bar nisam, nikad ih nisam pitala kako se tih godina kad sam gradila svoj put, nisam ih pitala kako se vi osjećate. Znala sam da im nije pravo, da im nije krivo, tužbe, tereni, pozivi, pretnje, ali nisam ih pitala. Nisam se čak ni do skoro, dok nisam dobila svoje dete, izvinila svoje roditelje za te neke kao stvarno stresne situacije. Kažem, izvinite, bilo je stresno za vas i žao mi je što vas možda nisam poštedila. I kad smo to prevazišli, kao sad funkcionišemo, sad mi više ne znači, kad mi ja kažem, joj, pretio mi, ko je tata, znaš li ko je ovaj, neki čovjek pretio. On se nekako nasmeje, svi su navikli na moj posao, ali nije bilo tako uvek. Čekaj, ali kako je bilo to dok, mislim, sada to se razlikuje, ja, na primjer, kroz te stvari nikada nisam prolazila, evo,
sve sam se nadala da se takve stvari ne dešavaju. Neko pozove tvoje roditelje i tebe, muški glas je uputiti pretnju. Kakva god ona bila. I ja te razumem u tom momentu, u tome što si rekla da si roditeljima se izvinila, to suočavanje zapravo sa, ili neki prebacivanje krivice na sebe, ali opet da nisi bila svesna koliko to njih može da zaboli, imam potrebu da ja kažem mama, tate, izvinite zbog svega, deci sam umila da se izvini, jer prosto šta god da se dešava, ti kao podrazumeva se da su mama i tata uz tebe, ali jako redko ih pitamo kako su. Neko više oni brinu nama i posebno kada je reč o samostalnim ženama koje se bore onako same kroz život, jako redko ih i neko pita kako si. Pa onda mi zaboravimo, pitamo nekoga kako je on ili pitamo pogrešne ljude od kojih ne dobijamo posle ono što bi trebalo. Moment kada shvataš da ti duguješ roditeljima izvinjenju, sve da shvataš, ja mislim ti ni zašto nisi kriva, ali da osjetiš potrebu da kažeš izvinite. To je, evo meni sada, mene je zabolelo. Pa, mislim da svako od nas dobije svijest potpunu kada dobije svoje dete i da do tada znala sam da im to ne prije i znala sam da ih boli. Znala sam da ih da, sećamo se tvog prethodnog posla, pa po 15 sati budeš tu. Odeš u 7 ujutru iz kuće i vratiš se u 6 ujutru sljedećeg dana. I naravno da majka brine koliko god ti nije kaš, ali jeo sam ovdje, ima da se jede, jeli smo, nije mi hladno. Kriješ, koliko god kriješ, majka će da osjeti pa će da osjeti i sada. Znaš, ono kada se desi da evo ja budem po 10 sati van kuće, dete mi je malo, sjetim se tog tatinog, treba da gradiš jednog dana porodicu i bit ćeš potrebna detetu. Naravno, treba da radiš, treba zdravo razmišljanje da imaš, da sačuvaš zdravu glavu za svoje dete. I to je sada došlo na naplatu. I koliko god se trudim da taj stres ne donesem kući, i te kako, trudiš se, nasmijem se pred detetom. Mene ćerkica nikada nije videla da plačem, da sam pod stresom, ali mene to ubija jer ja bi se isplakala. Kada je zagran, kad dođem sa posla, najradije bih se isplakala i vrištala. I rekla, evo, mama ti kaže nikad nemoj da se baviš ovim terenskim poslovima, ovim menadžerskim poslovima, nisi ti samo kao što ti nisi samo voditelj, sve drugo usput moraš da radiš i uvek ti fali vremena. I ja se kao tešim da će jednog dana vrlo brzo to da se isplati i da će doći na svoje. I da mogu to nadoknadim tih 6-7 sati kad sam samo sa njom. I sad shvata majku šta je značilo kad ja nisam bila možda s njom u tim nekim momentima. Kad je njoj bilo teško, kad je njoj bilo potrebno, jer sam i kao majka je, pa po defaultu pusti da ti gradiš karijeru. Ali to ne znači da, evo sad razumem. I to je ono što je možda veliko. Pa ćemo da ispravljamo u hodu. Dobro, ona sad koliko imate ona? Za manje od mjesec dana, puni 3 godine. 3 godine? Da, dobro, još je mala da može da kaže neki, samo ću te upozoriti da što su stariji kad mogu da ispolje emocije, onda kada kažu nešto, onda to umejte kako da zaboli, da tek ćeš kriviti sebe. Ona već sada to sada radi, kad god dođem kaže mama, ja sam plakala jer si ti bila na poslu, ili kaže mama, pa što si bila 3 dana poslu, nisam bila 3 dana. Bila sam samo jedan taj dan i kao pa mama gde si ti sada, kad ćeš da dođeš, mene to jako zaboli. Ja mogu da zamislim kada postanu tineđeri pa kažu nisi mi bila tu. Ne, nisu to nikada rekli, postali su neko samoodrživi i to je dobro kada mama nije tu zato što deca, onda vaspitavaš decu za život, ali tu su, hvala Bogu, bake i deke, tako je. Ali osjetiš ti da mogu da ti kažu nekada da su možda, neko vidiš na njima, ne možeš doveka kriti emocije i kriti su svoju bol u sebi. Rodila si sebi, odnosno ću ti reći, najbolju drugaricu, ali možda ćeš imati trenutke kada shvatiš da si je previše shvatila najboljom drugaricom, to ti govori svog iskustva, i da misliš da je ona zrelije ili odraslije nego što jeste, a ona zapravo ima samo 15, 16, 17 godina. Ali dobro, ja smatram da to gradi onako čvrste
čvrste ljude koji su spremni na život i sve ono što ih čeka. E sad kada pričaš o tome da nisi bila tu jer si bila na terenu i šta ti kaže i da joj nedostaješ, ja mislim da je taj moment kada pomisliš da nedostaješ svom detetu, A nikada te ne napušta taj osjećaj. A zapravo je to normalno jer mama mora da ide na posao i nas su čuvali baki i deke. I onda ti daš izjavu i kažeš u jednoj emisiji da zapravo tvoji roditelji vaspitavaju i brinu te oni kao da je njihovo dete. E onda se nađu neki zli ljudi ili možda čak i neki u bliskoj okolini koji kažu dete je dobro zato što ih vaspitavaju baba i deda, a ne ti jer ti nisi tu. Rodila si dete babi i dedi i kao da ne znam, baba treba čuva dete, baba bi rađala. I zabolite taj moment da kažeš, kada god se pojavim negde, uvek govorim zbog mladih devojaka, mladih majki, da nije ništa strašno rasturiti se sada sa partnerom, biti sa detetom i mogu i ja da dođem i kažem 24 sata sam sa detetom i da to sve deluje kao lepa slika. Zabolite kada kažeš kakvo je realno stanje, a dobiješ samo negativne komentare. Ne, moja majka nije neka tamo prolaznica pa sam ja dala svoje dete. Ako sam mogla da biram da je ne dajem u vrtića godinu dana, zašto bih je dala? Moje dete kada pitaju koga najviše voliš, ono kaže babu i mamu, ali više babu. To je lepo. Ja sam okej sa tim jer je moja majka odgajala nas troje. Smatram da smo svi na ispravnim putevima. Ne kažem da ona treba da se muči oko mog deteta i da to je kao neki stres. Ne znam šta ljudi doživljavaju, da sam je dala tuđe dete i rekla majko, evo sad čuvaj, platit ću ti ovo. Mislim, to je nešto što ljudi dok se ne nađu u tim situacijama. I mislim da tako nešto u tvom slučaju ili u mom slučaju može komentariše samo osoba koja nije. A sada nađite mi tu ženu koja ima situaciju koju smo i ti ja bile, da se razvije partnera koja bi radije dete sa 11 mjeseci dala u vrtić nego svojoj majci. Moja majka je 24 sata kod kuće, otac koji radi, jedva čeka da se vrati. Često im kažem, mene niste ovako voljeli. To je moj osjećaj, mene niste ovako voljeli, sećam se tih zabrana, kazni, ona može sve da radi. I ako mogu da biram da budem mirna na poslu tih 10 sati kada radim, jer znam da je moje dete zaštićeno i voljeno, nađite mi tu osobu koja bi rekla ja to neću, nisam ja rodila svoje dete roditeljima. Dok god da se pitam ja, moji roditelji bi živjeli sa mnom, samo da može da ih gleda i da uči od njih. A ako će neko to da osudi, pa evo, ja ću početi, očigledno moramo da lažemo u intervjuima, da kažemo, duce su ti deca ovdje iza, negdje, i moja te ona, gleda mi upravo, da bi ljudima to bilo okej. Da, tu su iza šanka, sad će da izvire. Sad će da izvire, uvek su nam na oko. Ali to nije dobro da prosto konstantno budu tu. Mislim, sada da ne sudim ja, ali je pritom to i, a to sam čula od nekih drugih ljudi koji se bave zapravo tim poslom, koji su socijalni radnici, kada je reč o vaspitavanju deteta i kada brinu baba i deda, to je zapravo vreme i organizacija života majke ili oca. Deca nisu ostavljena na ulici. Što kažeš, pa sad oni su tu ispred, trče po bulevaru Živojina Mišića, tu ispred sajma i kao pretrčavaju ulicu crvenu. Pa to je kao, evo, kao što tebi. Ja sam videla komentare kod tebe, u smislu lako je tebi da se perlitaš, se sređuješ, da ovo, da ono, kao da je sad tebi sve to ovako palo s neba, a decu ko šiša, jel ikome ima pravo da priča o tvoji deci, jel neko živi sa tobom, jel neko prati aktivnosti svakodnevne tvoje dece. I niko ne vidi one momente koje ja volim da zovem Sjaj i beda Hollywooda, zato što kada se završi to sve što je taj neki glamur televizijski i te slikanja ili taj neki crveni tepih, ti onda dođeš kući i treba da staviš veš da se pere i treba da, ne znam, ako tako treba i da zasučeš rukave, staviš rukavice pa oribaš kadu i ostalo. I to su stvari koje javne ličnosti rade, samo što to retko kada možete vidjeti jer to je normalno i normalno živati. Moraš mašinu da se ovdje da staviš neku da vide kako peremo veš. Možda i to ne možemo da uradimo, ali jako sećam se perioda kad si ti objavljivala aktivnosti, jako su nam bile zabavne sa svojim decom. I tada ne valja. I kao pa ova deca imaju oca, zašto forsiraju decu?
A onda gde su i deca, zašto ih ne objavljaju, pa ugoditi im? Kako ti da ugodiš uopšte bilo kome? Pa onda kome, zašto nije dete pozadi vezano? Da. Pa kao zato što na parkingu ili se možda utrnu? I to, upravo to. Što razumem, ukoliko se neko snima u vožnji, sada možeš da staviš i telefon na stati, pa onda to deluje kao da zapravo ti ne vodiš računa i tako dalje. Mislim, a onda će svako osuditi javnu ličnost, a niko neće osuditi svakog influencera koji upravo to radi, a to je da vloguje iz kola i tako dalje. Ili sobstveno decu koje to temu, radi. Si, ljudi nemaju, ja to često kažem, ljudi ako će da se bave tvojom emisijom i time da komentarišu, odnosno da odgovaraju jedni drugima, to dobro, su... I treba da komentarišu. Ili neki, upravo to komentariš, da si ili neki četovi, ne vidiš šta, mislim, kako imaš vremena za sopstveno dete? Možda bukvalno tvoje dete upravo radi to što ti osuđuješ kod Dušice, kod neke Olje, kod bilo koga. Kako, ja ne razumijem ni jednu odraslu osobu da zdravim razumom kritikuje bilo koga sa kim ne sedi i ne pije kafu. Eto, to je moja nesposobnost da shvatim ovaj svet. I mislim da mi je to težao jako u poslu. Ja ne mogu, ja uvijek kao gledam, kako? Pa ja to nikad ne bih. Nije bitno što ti, Olja, ne bi. Očigledno da moraš se pomiriš sa svom ovom silnom i dobrotom koju se ljudi na našim profilima. Eto, to je ovaj, da se pomirimo. Ljudi su dobri, ja odbijam da verujem da je drugačije. Ljudi su divni. Da, ljudi su divni. I tamo kad smo kod toga da su ljudi divni, ja ću da vam kažem da mi pijemo divnu vodu. Da, stvarno danas, dobro. Zdrave vode Srbije. Da, ali divna je voda, zaista, pravo. Znam ćemo i nazdraviti vodom. Sad će kažu da ovdje nije voda. Da. Naravno. Da će reći da pijemo neki alkohol. Obavezno da, zašto flašica nije otvorena? I evo, otvorit ćemo je. Ne, nema greške. Kada smo kod tih već divnih tema, nekad divljih tema, i pričamo o javnim ličnostima i poslu, ti nisi neko i najmanje smo. Ja svakog mog gosta tako doživljavam lično i stvarno su mi svi gosti koji su dolazili do sada prosto osobe sa kojima se ja povezana i volim to stalno i da naglasim. Da li oni sa kojima sam pila kafe ili one sa kojima sam uvijek želila popijem kafu, ali stvarno je tako. I kada pričamo o tome što se dešava u javnom svetu, javnom poslu, ti nisi, čini mi se, bila neko ko se družio sa javnim ličnostima ili fotografisao i tako dalje. Nisi imala nikad tu fascinaciju kao, recimo, mlada devojka koja je krenula, mlada devojka, pronazvam, koja je krenula da se bavi tim poslom, što mnoge tvoje moje kolege rade. Ali si onda uplovila u taj javni život, postala si i novinarka i neko ko je u novinama od onog momenta kada si se zaljubila, zavolila nekoga i kada je ta vaša ljubav, toj brak sa Teoninim tatom, sa Vukom Mobom, zapravo postala nešto o čemu se piše. E sada si onda bila i sa jedne i sa druge strane novina i tema i od onih koji je komentarisan još više. Kako si prolazila kroz to, taj period i svo to vrijeme? Kada si odjednom postala javna ličnost i ja znam koliko si se borila da objasniš neke stvari i znam koliko ti je bilo teško da se suočiš sa komentarima i kada je bila pesma koja je posvećena tebi i vašoj ljubavi, koja je predivna i onda pročitaš opet nešto zlurado ili komentar da je nešto fake, da nije pravo, da je... Znaš kako, bilo mi je teško u smislu mene, ni starije koleginice koje su duže od mene u poslu, one koje veruju u svoj rad, veruju u svoje priče, veruju u tu svoju profesiju, su dobre u njoj, one bi me, na primjer, hvalile. Bilo je zvučnijih novinara, žena koje od prvog dana i pre Vuka i pre bilo čega bila sam im crn u oku. Moja sreća u poslu jeste što sam egomanijak, u smislu ja sada, ako ne donesem priču bolje od svih ostalih kolega, ja ću da crknem sljedećih 7 dana. I oni su to znali. Oni koji su znali da ću ja na terenu da odradim u tih 10 sati sve i svašta, oni su bili dobri sa mnom. I ja bih podelila taj materijal. A oni koji me to smetalo, smetuje im je naravno i Vuki. Sada,
u tom nekom, jako sam bežala od bilo kakve mogućnosti da budem sa osobom iz javnog sveta i života, dešava mi se ta ljubav i onda naravno nalazim na komentare ono. Upravo čega bežiš i što kažeš neću da, nikada. Eto, meni se to desilo i baš je bilo jedan program koji si ti vodila. Ja doživljavam od starije koleginice od koje treba sutra da učim da pred svim ostalim kolegama koji su tebi našli u studiju kaže da sam ja u vezi zbog marketinga. I zabolite, kao meni su već prvi udarci bili takvi. Da, da. Iako šta se dešava, je li moguće doživljavam ovo na nacionalnoj televiziji da mi ovako neko stariji od mene kaže. I prosto kao sljedeći tekstovi su mi došli kao manji udarac. Aha. I nisam se ja trudila da njima objasnim svoju ljubav sa Vukom, jer je ona i dan danas do neka svima nepoznanica, nejasno šta je ta ljubav predstavljala, kakva je sve bila. Ali da, bolelo me jer nijednom kolegi nikada i eto nek se javi slobodno i kom sam, ne kolegi, nego javna ličnost, ako sam ikada imala takav manir pisanja, takav manir nekih tvrdnji, sve te neke odvrtne stvari koje, kao pomisliš zašto meni kad nisam dirala nikoga. I kako su oni odjedno mene shvatili kao javnu ličnost, sjećam se tog momenta, ulazimo na žurku, neki veliki kao festival bio posle toga žurka i sad kao treba da uđem kao neki postavljen crveni tepih za sve te repere, pevače, sve te aktualne i moment kad ja prilazim, to mi vidim kolege svoje sa kojima radim van tog crnog tepiha. Aha. I ja sam tada Vuku rekla da on uđe jer moje prirodno stanje je da pomognem, tad sam dao svog mladog kolegu, da njemu pomognem, da odradim sve te poznate se raspodam, jer se on trese kao prut. Jer moje prirodno stanje nije bio taj tepih, nije bila ta pažnja i onda te ti si ljudi kojima si pomogao, nikada nisam žela da me doživljavaju kao neku javnu ličnost, da te oni opletu u novinama i pitaš se zašto. Jer znaš da nisi zaslužio. I onda manje više, pogotovo što se ja trudila, Vuk imao jako loš odnos sa medijima. Ja sam njemu pa nedeljama nakon ulaska u odnos objašnjavala jel si birao da budeš javna ličnost. Ako si birao to, nemoj da misliš da ljude zanima šta je tvoja inspiracija za tekstove. Aha. Nikoga to ne zanima. Ne smeš da se dereš na moje kolege, ne smeš da ispustiš slušalicu, obraćaš im se kao da su ne bar s tom, neko su veći od tebe, jer vas pevača je malo, znači puno, a nas novinara je jako malo. I onda je taj moment kad je on počeo sarađuje sa medijima bio kao super i tu sam se trudila i opet nije bilo dovoljno. Da. Ne možeš da ugodiš i nije mi se svidjelo da budem sa te strane jer opet kažem kao što ne osjećam da sad mogu nekom ja da šefujem bez obzira na poziciju. Nisam osjećala da ja pripadam tom svetu i nije mi to bilo prirodno. Koliko je ta profesionalna strana zapravo uticala? Nikada nisam o tome razmišljala. Ti saveti i problematika i sve ono što nosi tvoj posao i Vukov posao, saveti koji su vezani za to kako treba i komunicirati. Koliko je zapravo taj moment i to zaslužno zapravo za vaš razvod i za prekid vašeg braka? Pa jer znam da kad ste i zajedno u poslu, izvini sad, jer sam imala situaciju, ja sam radila sa istoj branši, sa maltene, sa svojim suprugom u istoj kući, pa znam koliko tu bude nekih sukoba mišljenja, a zapravo treba kod kuće da se dešava ono što se razdešava kod kući. Sa nama jeste bio problematičan taj moment njegov da su svi novinari loši i da žele ti na pakoste. Nije razumeo moj posao od starta, ali vjerujem da je to pobjedilo. On je vidio da ja u 6 ustajem i da ja odmah i kada je bila korona, odmah pišem tekst ono kao nešto smišljam. I on je znao koliko ja volim taj posao. S tim što je jako teško javne ličnosti koje su imali loše iskustvo naučiti da poštuju kolege. Meni je bilo kakvo nepoštovanje prema novinaru. On mene može sve da pita. Ali da ja se sad ponašam kao Scott prema bilo kome ko radi svoj posao, to mi je nedopustivo. Ima tvoje koleginice, voditeljke. Da. Ostanuti u sećanju, uglavnom i kao mladom novinaru, kao bahate, bezobrazne, načine koji su komunicirali s tom kad si mlad. Samo zato što su one nekoj, ne znam, televiziji tamo koja je cenjena. I to je jako, jako loš utisak
za sutra svaki korak koji napravi mlad novinar. I zato sam se trudila da on nema to, da ima dobar odnos sa mojim kolegama. Sa druge strane, često bi nailazila na to, ja kažem, ako ja razumem tvoj posao koji nosi ne samo kontakte sa javnim ličnostima, nego i nastupi, da nisi tu, i žene, i spotove, daj da se razumemo. Pa ja mogu prodođen i kažem, evo, svi sa estrade ste najgori na svijetu. Da. Ajde da malo, i tako je stvarno se nekako desilo, bilo je teško, ali desilo se da odjednom on sarađuje s mojim kolegama bolje nego ja. I kao super, sad smo to zatvorili, sad mogu da ga pustim da sam daje intervju i da daje izjave. A do tada je bilo ne nikako. Da, ali nije bilo ni lako. Vuk je neko koji je temperamentan i ko prosto pokaže ili kaže, mi smo jednom imali čak jedan sukob u studiju i o tome se pisalo toliko. Naravno, ja mislim, te neke stvari koje se dešavaju, prosto uvijek život ide dalje i kad se sretnemo, sigurno ćemo se ispozdraviti i sve prosto razumem. I ono što je možda previše zadiranje u nečiju intimu i nije lako nositi se s tim, posebno ako onako si malo živ čovjek, pa te sve to... I kada je reč ako si živ, je drugačije, ne mogu da reaguješ uopšte. Živčan, slobodno ga nazovi pravim imenom. Živčan, ne, nisam mislila čak na živčan, ali temperamentan i impulsivan. Jeste. To je ta reč, da, impulsivan. I bilo je reč, i meni je bilo tada vrlo teško da hendlujem tu emisiju, jer su sve to i u svoj komentarisanje bili uključeni i gledalci koji su u mogućnosti da pozovu, da se uključe i da kažu ili da sude ili da postave pitanje o stvarima o kojima zapravo jako malo znaju. I više nije bilo reći o tome Vukovo učešće u nekom programu, nego zapravo isključivo vaš odnos. I to je otišlo negdje onako baš, da kažem, u žuto. Da, jeste. Da. I trebalo je stvarno to hendlovati. Ja sam razumela kasnije, naravno, i njegovu reakciju i uvijek sam bila i na ženskoj strani, ali sam se trudila da smirim tu njegovu reakciju u tom trenutku, ali dobro. Kako si ti prolazila kroz taj period gdje o vašem razilasku, detaljima i koje sutra može da čita tvoja ćerka i koje čitaju tvoji prijatelji, članovi tvoje porodice, šire porodice, komšije, koje su zapravo tako jedan deo intime i nešto što... Kao da se osjetiš, jesi se osjetila nekad golom, onako da golom kažeš? I ogoljeno, i ranjivo, i slabo. To je možda jedini trenutak, od kako pamtim, da sam se osjetila ranjivo. Nikada nisam dopustila na poslu da budem nešto sad preterano ranjiva. I onda se desi da jednostavno nemaš rešenje i da je loše ako pustiš, da je loše ako ne pustiš. I to je bilo svakodnevno, čak saznavanje nekih informacija koje ja, ni ne znam, se desilo u mom životu. I kao tad sam shvatila kako ume to da zaboli sa druge strane, ali je to kao, nama je brzo nakon rastanka, pa ja ne znam, možda je dva dana od kako sam ja odlučila, znači čak sam ja živjela sa njim i dalje, mi smo se razišli, pa ja ne znam da je prošlo dva ili tri dana, već smo imali prvi naslov. I za to se saznalo. I narednim danima je to se samo omotavalo i krenula je se priča o prevarama, o hiljadu nekih drugih stvari koje možda su više bolele čak i moje nego tada mene, jer sam ja razumela da je to posao, pa kao ne pogodite. Ne pogodi me tamo naslov da on mene... Ne pogodite možda svesno, ali kljuca. Ostane, da, kljuca, ali kao razumeš kao ajde ovo sad bit će, evo sad će prođe za dva dana i kao ne prolazi, pa prođe pet nedelje pa ne prolazi. I nikako nije prolazilo. Ono što jeste bilo teško u tom momentu, Vuk gubi oca i zna da njegov otac neće preživjeti opaku bolest, a sa druge strane, ja sam rodila dete i niko nije imao u toj kući ni vremena, ni prostora mu se raduje da uživa u njemu. Jer se brzo nakon njenog rođenja razvila ta bolest kod mog pokojnog svekra. I onda sav taj haos njegov u glavi, on je tek nedavno baš na ovoj televiziji priznao u kakvom je zapravo bio haosu. I ta potreba, naravno, medija,
ja uvek kažem, javno si ličnost, to ti je što ti je, podnesi, ali bilo je teško jer kao gledaš dijete od 3 mjeseca i nije ti jasno, majka kao majka razmišlja šta će bude kad ona bude u srednjoj pa bude čitala ovo. To je majka. On nije razmišljao baš pretjerano u tome i iznenadilo me tada što je jako brzo dao u javnost tu neku svoju ljubavnu privatnost, jednu, drugu, petu, desetu, i ja nisam mogla s njim se pomirim. Nisam mogla to da gledam u tom trenutku kad sam zaista patila za svojom bračnom zajednicom i mirila se s tim da moje dete neće rasti pored njega. I on je tek sada to shvatio. Prošlo je, Boga mi, 2,5 godine. Ja kažem, a kako bi bilo, recimo, tebi da si video moje fotografije posle 2 nedelje? Da, pričala si o tome da te bolelo kada... Pa jes, ja ne znam zašto javne ličnosti ne kažu da su od krvi i mesa i da, bolite. Bolite kada te... ne znam, partner nađe. Čak evo, mi nismo bili za... O mene nije prevario, ne radi se o prevari. I svi nagađaju da jeste, ali boli me što je moj partner i da nije bilo, bilo je 2 nedelje, a da je bilo i 2 mjeseca i 6 mjeseci, mene bi i dalje to bolelo. Jer ti ne kreteš... izaš u javnost sa tim nečim... Upravo to, on je tek sada shvatio i često mi kaže da si ti meni ovo radila, ja bi te ubio. On je tek sad sve... Ili ima veze sa tim što je to bilo javno? I da li bi manje bolelo? Bilo bi jako manje možda znatno. Da je našao za 3 dana nekog i da kažeš dobro, znam, rima, ali dobro, nastavi dalje. Mene zove me kolega i kao, Olja, izvinjavam se, prvo me zvala koleginica Sanja Asić. Nakon nje me zvao ne znam koji kolega i zove mi kao, evo sad ćemo... Da pozdravljamo Sanju. Sanja, pozdravljamo te. Zove mi i kaže, Olja, izvini, molim te, dostavili su nam slike. Ja sad gledam te slike i ona kaže, izvini, moram da pustim urednike. Puštaj, šta da radim, neki ide život. Posle 3 dana neka nova devojka, neka nova lokacija, opet slike. Kolegama je bilo neprijatno. A imate zajedničko dete? Imamo zajedničko dete i ja kažem, aha, pa super, evo sad stvarno ne postoji šansa da se mi pomirimo. Je li to radio možda Vuk iz inata? A ne. On u tom trenutku ja mislim da nije voleo život, jer mu je život oduzeo oca, za koga je stvarno bio jako vezan. Meni koja sam bila 2 godine u toj kući je svekrova smrt pala jako teško. On je bio nekako moj zaštitnik. Njega sam učila da varam u kartama. Nikada se nije desilo, me ne pita da li sam gladna. Da. Čak i pre Vuk. I svekra sam jako voljela. Jako me to pogodilo. Pa mogu zamisliti samo koliko je pogodilo Vuka. On je te mangupluke neki, to samo može tako čovjek stare gade. Imao je veliku dušu. I imala sam taj osjećaj da me gleda kao dete. I on je uvijek vezan bio za svoju porodicu i za majke. Jeste, ja sam zaista imala sjajan odnos sa svekrom i kada je mene to tako sačekao nespremnu, mogu zamisliti kako je njemu. Nisam izgubila roditelje i mislim da je to bol koja ne može se podnese. I ne znam kakva je, Bogu hvala, ali bilo mu je teško. Nije volao život, nije volao sebe. Nije znao šta mu se dešava i izmaknut mu je to tlo, nije znao da pliva i desilo se 1000 tih nekih loših stvari. Ne mislim da on zna uopšte ni šta je inat, ni šta je ljubav, ni šta je brak, ni veza. Mislim da on ništa o tim pojmovima nije znao, baš zato što je izgubio oca. Kažu da, sad će biti ono, inače moram da stavim oglas, povoljno plačem po emisijama. To je moj oglas. Zalepite mi ovdje. Ja ne želim da u ovoj emisiji bude suza, jer rekla sam da Olja, pa ona će da... Pa kad sam rekla nekim prijateljima, to dolazi mi Olja Kornatar, da sam rekli, ona će da ti se rasplače, ja ne želim ovoj emisiji suze. Ja sam rekla da neće plačem, ali ne mogu ti obećavati. Da, ja želim da ovo bude prva emisija bez suza. Htjela sam da ti kažem da sam pročitala to negdje da si zapravo srećan čovjek, da nemaš pravo da se žališ ni na šta ukoliko možeš telefonu da pozoveš i mamu i tatu. I da u stvari ljudi kada ostanu bez roditelja, da tek tada shvatiš da ostaneš sam na svetu. Tako mi je lakše da gledam u tebe nego gledam u kameru dok to pričam. Ali dok možeš da pitaš i da te pitaju roditelji kako si, šta radi. I onda i da vode računa o unucima i unukama. Samo neka to onda što duže traje. Te veze su vrlo, vrlo retke i mnogo se nalazim čak u tim tvojim rečima. Ja se uvijek nalazim sa osjećajem nekog godina, ali to je kao empatija, ali ljudi nisu gajili empatiju prema tebi i svemu što se tebi dešavalo i sad dobro kada je prošlo sve to sa Vukom. Kada si osjetila da zapravo staješ na svoje noge? Jer ja znam, kažu da je
razvod kao mala smrt, ja se s tim nekako ne slažem. Ja bih rekla da je razvod kao neki novi život. Znači, je zapravo reinkarnacija. Ja, u bolje osobe. Da. Pa da, mislim da svi u tom nekom koji smo to prošli, pomisliš prvih nedelja da si ne pokojni, nego da te nema, da tvoj život nema smisla. Da ne propagiramo sada razvod, ali kada nešto nije dobro i kada ne ide. Kada nije, naravno, vrlo brzo, znaš, pogotovo dete ubrza taj neki proces shvatanja da li je to kako treba i ne, i u kom pravcu želiš da ideš sa svojim partnerom. Da se nije desila, i dan danas to kažem, da se nije desila svekrova smrt, oni, ja bismo sasvim sigurno našli rešenje da uspemo. Ali u tom nekom trenutku njegove borbe da prihvati da je to život i da treba sa tim da se nosi, moje potrebe da moje dete izvuče njega, kao rodila sam je, tu je, izvući će nas. Jer ja sam njemu više puta rekla, evo prvi put pričam, više puta sam mu rekla, ja razumijem tvoju patnju za ocem. Ne znam kako je, ali ti ne razumeš kako je kad rodiš dete i samo želiš da mu se neko raduje, da bude nešto lepo u životu, da bude, koliko god je bilo nemoguće. Ja sam njemu, neću se izvinjavam, i 100 puta sam mu rekla, neću da se izvinjavam zato što sam htjela da moja te ona bude centar sveta. Jer ona u tom trenutku moja najveća ljubav, a tebi odlazi čovjek koga najviše voliš. I onda, da nije bilo toga, ja verujem da bismo mi i dalje bili zajedno. Nego jednostavno, on je morao da prevaziđe to. Tako. Jel bi voljela danas da se nije taj to razilaženje desilo? Nije ti ni ne krijete da ste jednom drugom najveća ljubav i to ste u medijima izjavljivali? Pa, smatram da je bilo dobro za mene, jer sam neke, ja sam pre Vuka jurila karijeru, onda se desio Vuk. Ja sam se tako ušuškala kao da ništa drugo ne postoji. To sam uradila tada i nakon toga ne verujem da ću ikada tako ušuškano da gledam partnera koji nema taj posao od 7 do 4, stalno je tu. Ja ušuškana vidim njega kao sva srećna, kao konačno imam dom. Jer ranije moji partneri su radili, imali slične poslove kao ja, nisu bili zajedno. Ovdje sam uvek imala taj osjećaj kad ga vidim, kao ovaj dan je lep. I onda je stalno bio tu, imao je vremena i zato su mi tako brzo svi verili i počeli zajednički život, dobili dete. Jer sam ja na pomisao da će moj život da ide tako da je neko stalno tu. I ide tu uz vaše dete i da zajedno odgajete tijelo. Meni je to davalo taj najlepši osjećaj na svetu. I mislim da je bilo dobro da se ovo desi jer mi nismo, i dan danas ne bismo bili dobri jedno za drugo. Jer znam sebe i ne mogu da oprostim. Možda je to za neke pa kao muško je, pa šta ima veze, treba da menja žene, devojke. Ja od prve te devojke koja je bila javna, znala sam da neću oprostiti nikad. I ako oprostim, da će to da utiče na moje zdravlje, na moju psihu, jer ako sam iskrena prema sebi, znam da ću živjeti u besu i ljutni što mi je to uradio čovjek s kojim imam dete. I onda je dugo bilo potrebno da se pomirim sa tim. Ne živimo zajedno. Da, moje dete će rasti. Nedavno sam mi tek rekla, pitala me kao, ajde, kao uđi kod tate. I te ona. Da. Ja kao, mama ne može, ti se šta kod tate. Kada je došla kući, shvatila sam da je vrijeme da joj objasnim da mama i tata ne žive zajedno, nikada neće živjeti verovatno zajedno. Nikad ne reci nikada, ali u ovom slučaju... To sam htjela, znaš što sam htjela da te pitam? Čitaš mi misli. U ovom slučaju, te ona, mama i tata su se voljeli, dobili su tebe i ne žive zajedno. I malo po malo, da ne bude bum kao od jednom 14 godina pročita vesti i dete ne može da dođe sebi, Bogu hvala, 200 portala. Ali nažalost je danas vreme tako da ima više dece koji su iz brakova koji su razvedeni nego gdje su im roditelji zajedno. I to mislim da je najstrašnija stvar ovog 21. veka, da je prosto porodica kao baza. Naši roditelji su prolazili mnoge situacije i gore, i nestašice, i bombardovanje, i inflacije, i gdje je bilo mnogo manje svega i mnogo teže živjeti, gdje si morao da deliš onako i porciju ručka i da čuvaš i da do jedne marke napraviš ceo ručak i da još i uštediš. A kod nas toliko imamo svega i lakše je živjeti nego tada,
a brakovi i veze nam pucaju. Jer misliš da je hendikep tvoj što su tvoji mama i tata u lepom braku? Ja sam skoro to shvatila kada je mom tati bio rođen i kada sam napisala da je možda stavio pretežak zadatak da ja treba da nađem muškarca koji će... Kao što je, da. Kao što je on. I to jeste hendikep. Koliko god je dobra stvar i za svako žensko dete temelj počinje od oca. Od mog oca, on se često žalje, mislim, volim najviše majku, ali evo njega da spomenem, temelj za moju sestru i za mene je bio upravo on i gledala sam taj moment stvarno lepog braka. I onda se desi ta situacija da ja sama sebi tek nedavno priznam, pa kao Bože, imam neki ozbiljan problem. Ako ja sve vreme tražim Veljka, i kao, ali tako je moj otac. Vidim da sama sebe moram da izbacim to iz glave, jer jednostavno sedim tako sa ljudima, prijateljima, drugim, kao moj Veljko nikad ne bi ovako. Moj otac to sigurno ne bi tako uradio. Pa dobro, nisu dužni, budu Olja kao tvoj otac. Jer znam da moj otac će sutra i mami i sestri i meni da drži vrata. I naviknete na to. I moj brat je isti takav. Sad zasmeta ti kada vidiš da ti neko ne podrži vrata. Ne jer sam ja princeza na zrnu graška, nego zato što ako to moj otac i brat koji ne moraju to da rade, rade, onda treba i ti. I taj moment jeste hendikep. Više nego što je bilo šta dobro. Jer ja ne mislim se lako oslobađam od toga. Mislim i po sebi, znaš. Uvek ti ostane u glavi to, čak i da vežbaš vijuge, da konstantno razmišljaš ispravnije od toga. Jer mi svi kažemo mamini sinovi i svi pričamo o maminim sinovima. Ali niko ne priznaje, evo prvi put da pričam sa tobom o tome, da i mi žene imamo svoje sindrome vezanosti za oca i preslikavanje naših partnera da budu kao očevi. I to je bar isto, nema uopšte razlike, to i mi radimo, to prvo ja radim. I ajde da kažem, bar eto imamo to, ma ako ga i ne nađem, bar imam takvog oca, pa kao ne mora bude ni kao otac, ne mora ni da postoji. Ali veruješ, čak nekad da si zaslepen time, ne vidiš realnu sliku čoveka jer ti se učini u nekom momentu da bi mogla da dobiješ sve ono, ili bar je taj prvi period kada se muškarci najviše trude, ja onda kažem da treba, da su sve godine kao prva dva meseca veze. Trebalo bi, što kažem, obnavljati brak na četiri godine. Dva meseca je puno, Duca, danas. Dve nedelje se trude. Da, da, da. Posle toga ne. Dve nedelje. Koji čovek? Da, ali zapravo mi tražimo, jer smo mi dopustile žene da verujemo u to da ćemo naći nekoga koji će uvek biti tu kao što su naši očevi bili tu za nas. Pa da. A u stvari svako osobe, svaki muškarac za sebe i možda je drugačije biti otac, a drugačije biti partner. Pa upravo to je, jer kad pogledam, meni je najteže palo, čak bih možda i prebolila brže taj kao ljubavni odnos. Ali taj moment da nemam zajednicu kakvu imaju moj otac i majka, to je me kao kao... Kako ću ja podneti? Ja ne umem da živim drugačije nego da mi dete raste u braku. I onda pomisliš, da, svi kažu primitivan si ili ostao si u nekom tamo srednjem dobu, ali moj najveći strah nije bio toga da ja budem sad sama, da ne krenem dalje. Nije me bolelo šta on radi, koliko me bolelo kao to saznanje da zapravo te ona, pa evo i sa svoje tri godine, nije živela kao ja kada sam imala tri godine. I si li privadiš na to? Pa i dan danas, evo, slagala bih te da kažem da sam prevazišla, jer fali mi lepo. Meni je lepo kad u vrtiću vidim kao majku i oca i sad odvedu dete pa uđu u kola ili kada ih vidim u prodavnici, sad odeš u neku veću radnju i ono sad mama i tato se drže za ruku dete u tim kolicima i zafali ti to. Jer ja se sećam kao tog perioda živimo same, te one i ja, selili smo se, pa ja ne znam, dva, tri puta sigurno i sad staneš i kao, fali ti partner. Ja nisam ta feministkinja koja voli modern život i da sam mogla biram, sigurno ne bih birala da živim ovako. I da je postojao bilo kakav način da ostanem u tom trenutku sa Vukadinom, ja bih ga prigrabila, pa makar ceo svijet stao. I to što smo razdvojeni je bio veliki udarac, ja se ne sjećam većeg.
ne zbog toga što je to sad, da ne zvučimo kao filmska priča, najveća ljubav, pa sad evo dole u komentarima kažu... Ali to kažete oboje. I zato sam se ja vratila ono nikad ne reci nikad. Pa jednostavno ja ne vidim, ja sam razmišljala dugo o tome da spoznam u svojoj glavi zašto mi je to što je radio nakon naše veze toliko značajno. I shvatila sam da ja njega ne bih... Naša ljubav je bila neispravljena koliko god da nije bilo sve kako treba, ali imao je, on je kao dete. I kad se zagrebe ta površina, svi shvate da on ima mozak koji je podešen kao dečiji. Da on je dobra osoba. Ja i dalje, kažem, sve što je uradio ne ukazuje baš kao da evo sad treba kažem, ali on je istinski dobra osoba i neiskvaren je i zato mu je teško na ovoj estradi da nađe svoje mjesto. I zato možda nekada srlja. I srlja i napravit će haos i napravit će hiljadu nekih stvari koje su loše po njega. Ali ne bih mogla da mu oprostim taj moment prevazilaženja, čak i da smo se rastali. I zato sam, koliko sam mislila da je moja prava ljubav do kraja života, shvatila sam da ne bi mogao tako lako da je prevaziđe i da me je voleo kao ja njega, nikada ne bi mogao javno da mi radi te stvari. I ako si već morao da eto, na neki način izlečiš svoju bol, da ti bude bar malo lakše, nisi morao javno i to je ono što ne mogu da mu oprostim. Znam da jer si moralo, nije moralo da bude javno, nisam morala to da gledam, a pošto ga poznajem, znam da to nije bio inat, on je u tom trenutku osjećao potrebu za ženama, on je u tom trenutku osjećao potrebu da potpuno izgubi realnu sliku svog života, da je bar inat, ja bih oprostila, ali nije bio inat, nego je zanemario uopšte kako se ja u tom trenutku osjećam, ja to njemu ne mogu da oprostim. I da se pomirimo, ne bih mogla mu oprostim. Nego bih mu nabijala na nos, znam da su ljudi... I onda tu sreće nema. I nema sreće, znam da je ono kao, ajde svi sve opraštamo, divan odnos sa bivšim, cveće, livade, trave, to ne postoji. Skažem, Instagram odnos, Instagram i brako i bivši brako ide. To je neistina. Ja bih razbolela sebe od razmišljenja zašto sam se pomirila sa čovekom koji meni nije bio tu da zajedno prevaziđemo. I njegovu bol koju je u tom trenutku značajno veća nego moja, ali moja bol koja je to jedina koju ja u tom trenutku poznajem. I onda je taj moment, kad pomislim kako bi bilo lepo, ponekad pomislim kako bi bilo lepo sad da ja mogu malo duže vikendom da spavam, a samo nju spustim, ne moram da je vozim do njega, samo je spustim stepenicama i onda se on bavi njom. Kako bi bilo lepo da gledamo zajedno neki film ili da on i ja ostavimo nju u vrtić pa odemo na večeru. Desi mi se taj moment i kao da li je moralo ovako. Ali sam dugo razmišljala o tome i shvatila da mu nikada ne bih uprostila i da nikada to više ne bi bila ona naša ljubav. Bila bi isprljena, bilo bi sigurno svađe, bilo bi loših stvari i onda mi je bolje da se sjećam da kad mogu te one kao za 15 godina kažem stvarno me voleo najviše i sreća pa smo se tako rastali da nije došlo do nekih većih situacija. Eto, to je... Jesi li, samo ću još nešto pitati, jesi li svesna koliko ti imaš godina? 29, uskoro 30. 29 godina. Nikada to nisam pitala, nikada nisam pročitala, zašto te pitam to? Ja imam 43, ja ću uskoro, u novembru 44. Moram da ti kažem da ti se divim, jer si neke stvari shvatila mnogo pre nego ja. I nadam se da su mnoge žene i naučile da će primeniti nešto za onoga što govoriš, a to je da je jedno ljubav, a drugo je biti srećan sa nekim i biti jak i držati sebe i ono što je tvoje ime i prezime. Jesi li svesna da si uspela da razviješ nešto što je emocije, što te vuče od onoga što se kaže ja ovo neću, jer nekada je mnogo bitnije šta nećeš nego šta hoćeš? Pa, bilo mi je stvarno teško, ali opet se vraćam na roditelje. Kada su mi se našli tu, a jesu mi se našli nakon toga, majka mi je često pričala, onako dete zaspi pa sedne razgovara sa mnom i kaže mi, ćerko, ovo nije ljubav, iako je ovo ljubav, neka ti bude da je ljubav, ali neće te činiti srećnom. I uz majku sam shvatila da je stvarno važno svaka reč koju izgovorimo jednom drugom, svako delo koje učinimo jednom drugom. Svaka čast ženama koje mogu to da prebrode, pa da se vrate, pa eto, da opet naprave greš koje se vraćaju. Ja nisam
taj tim žene i što često kažem Vuku, ti ni ne shvataš da sam ja doživotnu prednost nad tobom jer sam ja tebe otpatila dostojanstveno. I ne možeš da shvatiš tu prednost. I ako sam ti što uradila u protekle 3 godine, a da si ti morao da se zatvoriš sad u sobu i da te bude sramota, stid, da plačeš, da ti je teško, ti mi reci. Ali pošto nemaš za šta da, znači ja kažem, otpatiti nekoga tako, ti si u tom trenutku bio možda šmeke, pa sećam se naslova, ne znam, šutnuo Olju i bebu zbog te i te. Sećam se raznih nekih natpisa, srećan sam, zaljubljen sam. Ja sam njemu 1000 puta objasnila da sam u tom trenutku bila srećna i zaljubljena. Nikada ne bi čuo iz mojih usta to dok nam dete ima 4 ili 6 mjeseci ili 9. Bilo je to u različitih perioda, ali ne bi čuo iz mojih usta. Znao je da ja patim za njim. U tom trenutku on je znao da ja patim za porodicom i za njim. Ja sam to 100 puta njemu rekla, da sam znala, da sam te gledala kako plačeš, ti iz mojih usta ne 3 mjeseca ili 5 mjeseci, 6, nego ne bi sigurno dugo, dugo, dugo čuo ili video moju fotografiju gdje me je neko ljubi u nos ili rame. Sad će reći da sam ja primitivna. Što je ipak onako intimnije, ja mislim, od svega, seksualnog odnosa. Naravno. On je jedan od retkih koji u tim reality programu nije prevario. Mislim da je jedini koji nije. Da. I mi jesmo imali tu čistu ljubav. I ako si već izdržala sav taj pritisak, što si morao posle 2 nedelje da ulaziš u takve odnose koji da su bar bili dugotrajni? I sad će ovi reći, kao što govore, on ima pravo na svoj život. On ima pravo na svoj život. Ali to ne znači da ja nemam pravo da se ljutim, da budem povređena što je partner s kojim imam dete birao da u tom svom pravu ne razmišlja o tome kako se ja osjećam. Jer sam ja i dan danas razmišljam kako se on osjeća. Ja i dan danas sam spremna da, ne daj Bože, da ga neko da mu naudi, da ga povredi. Ja bih prvo skočila. I to nema veze sa našim pređašnjim odnosom. Samo sam mislila da on ima malo neke svesti o tome da ne treba tako to javno da ide i tako to javno da bude. Eto, to je... I ja sam rekla da je to posljednje pitanje, ali moram da te pitam i znam da nema jače snage na svetu od žene koja je otpatila i koja je prebolela. I znam da ste govorili oboje, Nonice, nemoj da se ljutiš na mene, ako te pita. Jel voliš i dalje Vuka? Ili pa više osjećaš žal za onim što je bilo? Rekla sam ti da neću da ulazim u ove teme. Ne, stvarno ne. Ali mislim da će ljudi koji budu gledali da se to pitaju. Ja sam skoro sa njim imala tu temu, nismo razgovarali dugo. I baš ovo što si malo pre napomenula, kad sam ja rekla razdvoji to, da li te volim, sa tim da ja nikada više ne želim da istrpim bilo kakvu izdaju tog tipa. I kada bi me pitali u pola noći da li volim Vuka, ja ću Vuka doživotno da volim. I nije to klasična priča, voleću ga zato što je otac mog deteta, to jeste veliki deo, ali mene je Vuk u nekom trenutku naučio u toj nekoj dečijoj ljubavi. Ja sam imala velike ljubavi pre Vuka, ali takve ne. I shvatila sam da muškarac može da te voli kao dete i verujem da on i mene i dan danas voli kao dete. I da je to dete, kao neko dete, ja kažem njemu, dete se igralo sa tom nekom omiljenom igračkom, spavalo je sa njom, u nekom trenutku je zaboravilo tu igračku i setilo se ta igračka postoji i posle tu igračku našao. Eto, tog neko prilično umjedu. Ali ta neka igračka više... I to više... I malo nakupila prašine, pa je malo bilo u ćošku. I ne može da se vrati na to. On voli dečije, on svoju porodicu, svoje prijatelje voli kao dete. I znam da i mene tako voli. I znam, ja kada pogledam sada njega, ranije sam videla da je prazan. Pa sam malo nakon toga videla da je besan. Imala sam razne neke situacije sa njim, ne moram ja da budem s njim dugo, pa vidim ga u kolima kad mu predajem dete i znam šta mu se dešava u životu. I... Konačno smo došli u tu situaciju da je on svestan šta ne može da vrati i zbog čega. I ja sam tek nedavno... To se u pogledu vidi. Ja sam tek nedavno dobila od njega izvini za situaciju u kojoj sam te doveo. I meni je to bilo značajno, kao da mi je pao teret, kao da sad mogu da konačno krenem
dalje kada on zna, mi smo žene proklete, mi želimo da ispravimo krive drine, da ih nešto učimo, zapravo je jako važno da dostignemo to da oni shvate sami. I ja sam ga pustila da shvati sami i on zna da tu više ne bi bilo sreće. I ja verujem da on mene voli i verujem da on čak i ne može ni da pokaže na pravi način jer takav kakav jeste. Ali tu više stvarno, ja ne vidim budućnost, ne vidim svoju sreću. To je ono što je najgore. I najtužnije, ja sam ga molila da ne dođe do toga, ali kada je došlo, ja sam njemu to i rekla. Jer ne bi ga više gledala kao vuka od pre. Ja moram da ti kažem, evo sada zatvorit će nam se ovaj kafić. Već je radno vreme. Pred kraj smo radnog vremena, ali moram da ti kažem... Mi smo više tako mlade, mi smo znali da zaginemo. Da, da, da. Ovo je to kod nas u kafiću da pije vode i kafa. Da ti kažem da, eto, bilo je vreme kada si ti žela da učiš od mene i da si pogodila čak i sa ovom pričom nešto što niko ne zna kada se našmikamo i stanemo ispred kamere ili kada uđeš u kancelariju, šta zapravo ti se onako dešava i šta si, gde si prebodila, šta si prebrodila i šta si, gde si pobedila sebe i situaciju oko sebe, ali moram da ti se u svoje ime. Prvo zahvalim što sam večeras ja naučila od tebe nešto. A nadam se da su nas i gledaoci, pa i muškarci, da im se ne bi desilo da izgube nekoga. A i žene, mnogi influenceri pričaju o tome i kako se sad to zove ti life coachevi. Hvala ti ime svih žena što si tako mlada sebe stavila na prvo mesto, sebe i svoje dete, jer nažalost mnoge žene budu nesrećne u vezama ili brakovima u kojima ne mogu da napreduju ili u kojima idu nazad samo zbog toga što veruju u neku ljubav, a ti si ostala onako sa tom emocijom božanstvenom. Bila je samo poneka suzica i te suze u očima, ali hvala ti što si večeras bila u mom Little Soul kafeu, hrabra i fenomenalna i predivna Olja Kovetar. Hvala tebi što si me ugostila i što smo ovako zaista pričale, ne samo kao koleginice, nego kao ljudi od krvi i mesa. Stvarno ti je svaka čast na tome kako izvlačiš svih ovih godina. I svih nas. Da, ja sam u ovoj emisiji želela tebe onako potpuno da osjetim znajući sve i kako ide i šta se dešava. I moram da ti otkrim da, evo i gledalcima, da i ovaj papir koji držim potpuno prazan jer sam htjela da nas vodi ženska priča, emocije i profesionalizam. I sad ću ja kao što, ja se uvijek nekako grlim sa gledalcima, sa gostima. Hvala vam mnogo što ste bili večeras sa nama i Palit ću. Evo ti romani. Tebi nisam morala pa da napišem pesmu. Romani. A rekla sam ti da neću, evo. Ali mogu da završim sa stihovima koje sam ja napisala. Jednoj pesmi koju, nemojte neko da mi je ukrao, ovo je valjda sada javno. Jedan deo moje pesme koja je posvećena deci je svema onome što si ti rekla, pa kad taj deo kaže pričat ću ti, ali još nije vreme što danima čekala si mene, kad suza sklizne ti niz obraz, pobjeda ja ne poraz, u tvom oku bit će tad moj obraz. Odraz. Duca. Neću dalje. Vidimo se, bio je bilo. Oči u oči sa Dušicom Jakovljević. Hvala, Duca. I hrabrom, dragom. Pozdravljamo se. I tek vidjet ćete dok li će ovdje. Hvala ti mnogo. Hvala, ljubavi. Hvala puno. Pozdravljamo se.